Trojosnovni monster, snimamo novi video Clash of Clansa. Jučer u prošlom videu sam rekao da će biti farming simulatora, pošto mi naš farming simulator ne radi, snimam sad. Ne, sorry. Evo, jeste. Ne mogu napajati ljudi. Slab lot. Nema se. On ima dobru bazu. Dobar jal. Je slab lot. I tu jak. Kog me izbacuju. Ajaj, ovo je tu haldo. Ovo je 8, ali je slab i malo lot. To je ništa. Ja, ništa tu. Ne, izbacuju velike lotove. Sad u zadnje vrijeme nešto. Imam sam igru po 600.000 od njega. Tad još nisam imao kanal, nisam snimao. Dobra baza. Da bi mogu prejaviti da nije. Sve uska do kraja napravila. Probaj. Nemam ništa skupiti, sam pet. Idemo jedan život, idemo arčere po čoškovima. Malo vize. Idemo jedno ubrzanje baciti ovdje, nek se ubrzaju. Malo su spori. Kuća tu, ajaj, krivo sam. Nisam trebao njega, neću mu jednu zvijezdu uspjeti. Imamo jedan život, ne. Daj, nemam ni kinga. Uništio mi kinga, ajaj, nadrapao sam. Da neću, sad ću prijat na ovo. Ovo je Whatsapp. A dobro, bit će jedna zvijezda, ovaj tu je osigurao. Wizard, Tom Hall. Evo sad još jedan Wizard. 2. Ovo je mrtav. Još ovaj da. Jes, to je to. To je to lot. Nije onako dobar. O, šta je to? Nisam imao dobru volju s kim sam je kingao. A tu sam.
Sad mi pokrenuli Clashu, sad staviti vojsku i to je to. Daj stačera. Budemo šta sad imam. Ovo i ovaj. To je to. Sada idemo na koga. I 1399 pehara imam. I skoro 78 level. Evo jedan. Sad pozdravljam u videu Free Gaminga, pretplatite se na njegov kanal i pozdravljam Leo 123 i molim subscribe i like video. Gotovo.